Nalazimo se ovde na Institutu za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici, gde sredstvima pokrajinske vlade traje rekonstrukcija klinike za kardiologiju. Ovde ima dosta posla u delu ovih instituta. Mi smo pripremili i druge investicije, kada je reč o klinici za internu onkologiju, takođe radimo ili završavamo odgovarajuće radove. Priprema se prostor za smeštaj dva nova linearna akceleratora u takođe delu ovih instituta u Sremskoj Kamenici. Oni će doći do kraja ove godine, ali ovde vidite na Institutu za kardiovaskularne bolesti, gde više decenija nije izvedena ovakva sveobuhvatna rekonstrukcija, da radovi traju veoma dobro, da će prema izjavi direktora i izvođača radova biti završeni u planiranim rokovima, što je veoma važno za pacijente, da ne napravimo grešku, da ne uđemo u produženje rokova, jer na ovakvim mestima to jednostavno ne treba tolerisati. Ušli smo spremni u sve ovo, izdvojili nešto više od 90 miliona dinara. Inače, radovi traju i u Kliničkom centru Vojvodine, na više klinika. Završavamo radove na klinici za abdominalnu i transplantacionu hirurgiju. Ta klinika će biti gotova negde narednih, da kažem, 15-20 dana. Do prve polovine oktobra biće gotova i klinika za infektivne bolesti. Pripremamo radove koje će voditi Kancelarija za javne ulaganja u klinici na rekonstrukciji klinike za interne bolesti. Naredne godine završili smo projektnu dokumentaciju, krenut ćemo sa rekonstrukcijom poliklinike. Spremna je dokumentacija za rekonstrukciju bolnice u Subotici, za rekonstrukciju bolnice u Kikindi. Taj posao će se izvoditi u dve faze i njega će takođe voditi Kancelarija za javna ulaganja. Mi smo finansirali projektnu dokumentaciju. Ima dosta posla, kao što vidite, ali smo ušli veoma profesionalno, prilično hrabro u sve ovo, izdvojili značajna finansijska sredstva, možda i najveća, gledajući veoma kratko vreme, od 2,5 do 3 godine u kojem smo realizovali sve ove poslove. Ovde smo od 2016. samo na ovom mestu, u Institutu za kardiovaskularne bolesti, uložili značajna sredstva i za nabavku opreme, nešto više od 450 miliona, gledajući i opremu i ove radove koji su u toku, uložit će se samo na ovom mestu. Tako je i sa drugim klinikama i sa drugim institutima i gotovo da ne postoji klinika, bolnica u Vojvodini koji u ovom trenutku ne traju neki radovi ili se pripremaju odgovarajući radovi, da bi u budućnosti uslovi za pacijente bili mnogo bolji, primereniji 21. veku.